U novoj školskoj godini u predškolsku ustanovu Kolibri upisan je rekordan broj dece, kaže Adrijana Babka, direktorka Kolibrija. Ona je istakla da je odziv bio odličan, ali nažalost, zbog kapaciteta kojim ova predškolska ustanova raspolaže, nisu i sva prijavljena deca mogla da budu primljena. Ukupno imamo 456 dece ove godine primljeno, od toga 213 dece pripremamo za školu, pohađaju pripremno predškolski program u 13 grupa, mlađe dece 173 i u jaslicama 17 dece. To bi bilo po mestima ovako: u Kovačici 156 dece, u Crepaji 104, u Padini 83, u Debeljači 61 dete, u Uzdinu 24, u Idvoru 18 i u Samošu 10. U prethodnoj školskoj godini, kao i tokom letnjeg raspusta, se u Kolibriju dosta radilo na obnavljanju objekata u svim mestima. Zahvaljujući finansijskoj pomoći opštine Kovačica, koja prema rečima Babkove uvek ima sluha kada je reč o najmlađima, u svakom vrtiću ima novina, ali i planova za novu školsku godinu. U Samošu smo uveli toplu vodu u učionici, pošto oni imaju jedan kutić kao mali kupatilo, pa nisu imali tople vode, uveli smo im toplu vodu, bojler, pločice, lavabo, tako da sada imaju jedan lep nov kutak. Zatim smo im kupili novi tepih. Planiramo u Samošu sada klimu da ugradimo i nameštaj za odlaganje didaktičkog materijala, kao i nove garderobere. U Crepaji smo takođe, pošto su se prošle godine otvorila nova grupa, tamo smo takođe garderobere napravili, orman za jednu radnu sobu, kupili smo im ozvučenje, u Crepaji se krečila fasada i renovirali smo malo kuhinju i trpezariju, pošto su uslovi zaista bili onako ne na zavidnom nivou. Pa smo kupili novi nameštaj, nove kuhinske elemente, klupice i stolove za trpezariju. U Uzdinu smo takođe i njima obezbedili jedno ozvučenje da imaju za priredbe i tako neke manifestacije. Planiramo sada da im napravimo stalak za bicikle, pošto mnoga deca dolaze biciklama i nemaju gde da ih odlože. Treba će im jedan novi televizor, tako da je i to u planu. U Debeljači je napravljena nova sigurnosna ograda od susednog zida koji je trošan. Bilo je jako nebezbedno tu deca da se igraju, pa smo uradili taj žičani zid. U Debeljači planiramo sledeće godine da takođe obnovimo malo trpezariju i kuhinju. I tamo su dosta kritični prozori sa dvorišne strane, tako da i to planiramo u narednom periodu da rešimo. Klime imaju samo u jednoj radnoj sobi, tako da planiramo još u dve radne sobe da im obezbedimo klimu, kao i za fiskulturnu salu. U Idvoru takođe planiramo da im ugradimo klimu, garderobere i trakaste zavese. U Padini smo im obezbedili klupice ispred fiskulturne sale za odlaganje obuće i garderobe. Tamo smo sada preko leta ugradili tri klime u tri radne sobe. Treba će još jedna za fiskulturnu salu i kuhinju, to planiramo u narednom periodu. U Kovačici su takođe kupljene tri klime u radnim sobama, urađeni su stalci za bicikle. U narednom periodu planiramo da ogradimo vrtić. Svuda su u svim objektima gde ima sprava za igranje, sprave su ofarbane, osvežene. U Kovačici je prostor uređeniji malo nego ranije i sa spoljašnje i unutrašnje strane. Direktorka Kolibrija navodi da je prvi mesec nove školske godine uvek rezervisan za adaptaciju dece na novu sredinu i odvajanje od roditelja. U oktobru će deca učestvovati u obeležavanju Dečije nedelje. U planu su razne aktivnosti koje će deci zasigurno biti zanimljive, kaže Adrijana. I ove školske godine, pored redovnog plana i programa, Kolibri će organizovati bazar zdravlja, takmičenje Šta znaš o saobraćaju, kao i proslavu ustanove uz ples svih mališana. U planu je i da roditelji učestvuju u nekim aktivnostima i radionicama koje će Kolibri organizovati tokom godine, pošto njihovo pojavljivanje u vrtiću uvek obraduje mališane, kaže Babkova. Očekujem da ova godina bude uspešna, lepa, nasmejana, da svi budu zadovoljni i srećni. Ovo je druga kuća našoj deci, tako da ćemo im omogućiti i pružiti sve ono da se osjećaju ovde prijatno.